Zovem se Dragan Garčić, rodom iz Staraša. Na Ohridsko to jezero. To je jedno malo mesto u koje sam se ja i rodio. U jednu malenu krčmu on dođe uvek da pije. Od malih još nogu sam već to bio uključen u muziku. Uvek sam mogao da izvučem te glasove dosta visoke koje su mogle da ukrase muziku. Da odem da ide daleko. Bilo je užasno, tako da onda se to prekinulo. Neće doći domu svome. Mi smo ulicom pevali pa do 3 sata. Noćas nek se pjeva. Onda ja tamo pevam i šta ja znam, ja svo društvo zavukam i tako sam mogao to. Dobri stari druže. Evo, mogu da otpevam nešto u Mađarskom kulturno-umetničkom društvu. Ah, bravo, ma se jevs, jevs, jevs. Jako sam mogao da izazovem emocije kod njih. Ja grešim pa odem kod druge. Malo mi grlo. Jako sam pribio, jako sam stvarao odjedan puta puno mase oko mene i posebno ženskih srca, bile su to emotivne pesme. Ah, ljubav, ljubav. I onda je to bila opšte pevanje. To si bila ti. Uvek sam se trudio da ja to donesem maksimalni doprinos, znači visoke tercije, da se ja to izborim za to sve, da ukrasim i tako da. Ko? Mada ja Sašu Popovića, kao Sašu Popovića, znam, ja sam bio u Novom Sadu, on je svirao u nekom društvu tamo i mi se znamo. Evo ovako, sad ću da vam kažem kako je bilo istina da vam kažem. Bilo je to tako da su oni kresali sve. Ah, ljubav, ljubav. Ja sam pevao tu neku meksikansku. Da peva u čašu vina, on želi da ispriča svima. Tako da je to bilo sečak, kaže, kao ono knezova sečova, je tako. Ne lomite mi valovi, valovi. Hoću da vam kažem da kad sam bio u KTV, bio sam na Zvezde Granda, bio sam četvrti u KTV. Opet isto, ja. Sad sam malo, bio sam u Domu mladosti, a pre toga sam bio na KTV. Ja, 2 puta sam bio na Zvezde Granda i nisam prošao ni jedan put. Sve je samo varka, samo pusti snovi. Ja kad sam tad pevao, nisam mogao ništa ni da čujem, ni da vidim, to je bilo kao u nekoj magli. Da volim i osvajam žene. Ja sam onda bio, kažem, sa nogom u gipsu. Tako je isto, tako je bilo ovde. I kad sam pevao u KTV sad ovde. Možda ne u KTV, nego ovde. Ne mogu da izbacim to prosto. Za mene se priča da volim KTV. A ostalo mi to usećam, zato sam prvi put išao tamo, onda stalno na to se sećam. Jer pijane mogu se snaći. Ako sam otpevao 2 reči i oni su me odmah eliminisali. Sve! Sve, sve je samo varka, samo pusti snovi. I dok tiho prolaze noći dani, u meni želja se budi. Kada nikog nema, da odem da ide daleko, za ljubav da molim. Samo pusti snovi, niti ću da plačem, da me stvarno voli. Koja nikad doći neće, neće doći domu svome.